mi kad smo trebali da radimo ovaj tekst, nismo znali kako su rekli, radimo komediju Hamleta. Međutim, ja stalno govorim da je ova komedija, poput svih komedija koje je Nušić pisao, u stvari jedna tragedija našeg naroda, ali opet sad drago mi je da ne bude samo stalno govorimo i Nušić i da stalno da naš mentalitet nije dobar, da naš narod nije dobar. Ovo nije pisano za Srbe, ovo je pisano u Dalmaciji, ali tako? Tako da pokazuje da je bivša Jugoslavija, svi smo u istom problemu i problem je taj da 200 godina se ništa ne menja. Mislim, ne menja. Mi kao ljudi, kao društvo se ne menjamo. Pretpostavljam da je sve, kad je tad pisao i sad je sve isto. Korupcija, mito. Ja sad da kažem za svoj lik, prosto sad ne znam kako ga je zamišljao Ivo, ali čuo sam da je učitelj rađen često kao pijan i komičan i jako mi je drago da smo Jana i ja našli neki drugi recept da napravimo nešto malo drugačije, da nekako čini mi se da preko mog učitelja gledamo narod. Ja gledam da je učitelj narod koji je eto tako i pošten i narod koji ispašta u stvari. Čak i u predstavi vidi se da on sami kaže da on čak je nekad možda imao hrabrosti 1, 2, 3, 5 puta da podigne glas, da nešto promeni, međutim ništa nije uspeo 5 puta i shvatio je da, kao i svi što nekako većina radimo, nažalost, i to je da je odustao od svega i da se pokorio i ostao sa svima njima koji su glavni za mit i korupciju.